A sam srao ko majstor. Kaži budalo, mora da pišti. No se, okej, se povraćaš ti. Ne, si ne pravim sklekove, vidiš. Šta je bilo, mama? Ti si bolesna? Šta si ti jeo? Čekaj da te pitam. Ovo smrti na konja. Jesi jeo konja? Nisam ja konja, ne. Si ti bio kod doktora da vadiš krv da vidiš da nemaš neku bakteriju? Da, bio sam jučer. I šta ti rekao doktor? Da imam neki mrdiv kenjav bakterij. Sam dobio od roditelji. Ja sigurno ne smrdi tako, to je tvoj otac. Bombastic Ti side eye. smrdiš tako? Znaš šta? Otvori prozore da se luftira, jer ti, kad sereš, otvoriš prozor, hoće da me umrtviš. Šta se ugušim? A šta, zašto to radiš? Pa, Ako znaš da smrdiš, zašto to radiš? kaki mi se. Kaki ti se. Da. Drugi put idi kaki napoj, kod komšije. Važi. Da, pa ajde. Ajde samo. Ajde. Mama. Rekao mi je doktor, dobio sam od tebe. Od mene? Da. Pa znači da dobiješ od mene? Šta? Ovo od dupe majmune.